Gospodine Božiću, objavljen je konkurs za upis osmaka u srednje škole. Ajmo da kažemo kakva je situacija u Pirotu, da malo pomenemo i brojke, ali i obrazovne profile koji su, čini se, iz godine u godinu sve ugroženiji jer je dece manje, tržište se smanjuje, sve nekako ide svojim tokom, ova modernizacija, bar kada je školstvo u pitanju, nije baš najbolja poslednjih godina. Nije, u pravu ste. Mada prošla školska godina je bila najgora što se tiče smanjenje broja učenika koji mogu da se upišu u srednje škole. Sad je malčice bolje, ali to je svega za par procenata. Inače, plan upisa škole podnose još krajem decembra. Zatim je tu niz sastanaka, usaglašavanje na nivou opštine, na nivou okruga, sa školskom upravom, sa ministarstvom. Tako da, uglavnom, ono što smo se mi usaglasili na nivou našeg grada je takav konkurs. Jedino da kažem, neprijatno iznenađenje smo videli u konkursu kod srednje stručne škole, gde je bio dogovor da budu tri odeljenja, odnosno to je bio predlog školske uprave, a ispostavilo se da nema više tehničara za zaštitu životne sredine. Tako da oni imaju samo dva odeljenja. Jedno odelenje je tehničar za polimere, a drugo su muški i ženski frizer. Kod mlekarske škole ostala je onako kako smo se i dogovarali i usaglasili. Tri odeljenja, prehrambeni tehničar, zatim pekar, jedno odeljenje i kombinovano odeljenje mesar i mlekar. Kod tehničke škole su šest odeljenja, iako je bilo najava da će biti još jedno trogodišnje, od toga nema ništa, znači kao i prošle godine, imat ćemo elektrotehničar i informacijne tehnologija, tehničar mekatronike, elektrotehničar za elektroniku na vozilima, tehničar za kompjutersko upravljanje, tehničar drumskog saobraćaja i vozač motornih vozila. Gimnazija ostaje kao i do sada na četiri odeljenja, dva društveno-jezički smer, jedno prirodno-matematički, jedno bilingvalno odeljenje i ekonomska škola je na četiri odeljenja. E sad, brojke kažu sledeće, da oko 500 učenika je u gradu u osmom razredu, a slobodnih mesta ima 570, što znači bit će problem da se popune sva odeljenja. I garantovano neće se popuniti sva odeljenja. Da li će imati neki broj koji je dozvoljen od strane ministarstva da se prizna odeljenje, a to je 15-16 učenika minimum, to naravno niko ne zna dok tamo jula meseca ne bude završen upis. Ono što ja godinama radim u ime svih srednjih škola, u ime i naše škole, znači uvođenje statistike, statistika ona iskustvena baš pokazuje gde će, u kom pravcu to da se kreće. Statistika kaže da u odnosu na broj učenika koji je u gradu Pirotu i naše srednje škole, otprilike koliko ode van grada, toliko i dođe. Procenat mogućih devijacija je do 3%. Znači, tu ne može da bude nekih velikih iznenađenja, nije bilo ni do sada. Može da bude problem što su školi u Beloj Palanci dali jedno odeljenje informacijnih tehnologija. Ukoliko se opredele učenici iz Pirota ili iz Niša tamo da se upisuju, iskustva su naša od ranije sa njihovim gimnajskim odelenjem da se upišu iz Niša recimo 80%, a zatim svi vrše pritisak se vrati u Niš, to može da se dogodi sa ovim i to mislim da nije dobro rešenje i da ministarstvo je to van dogovora sa školskom upravom uradilo, tako da ne znam oko toga šta će se dešavati. Uglavnom, mislim da sve škole naše gradske mogu da budu zadovoljne sa ovim konkursom, jer kažem, 70 praznih mesta će biti više, no što ima učenika, e sad vidjet ćemo šta će se događati dalje u julu mesecu kada bude upis. Hoće li i radno mesto profesora biti dovedeno u pitanje s obzirom da broj odeljenja ostaje na prošlogodišnjem nivou, tako je, jer i u srednjoj stručnoj školi prošle godine bilo dva odeljenja bez onog sa trećim stepenom, a sada je jedno iz četvrtog stepena isključeno, ali je zato dato jedno sa trećim stepenom. Hoće li biti profesori negde pomalo ugroženi i u nekoj nestabilnosti, da tako kažemo, pred 1. septembar? Pa ne verujem.
ne verujem da će biti nekih problema. Jeste, pojavljuju se i tehnološki viškovi sa nekim procentom, međutim mi to rešavamo između škola i sa školama u okrugu. Ni do sada niko nije izgubio posao, neće ni u buduće. Sve ovo znali smo godinama unapred šta će se događati, tako da samo to može da dođe do toga da ako neko izgubi ovde, preći u neku drugu školu, baš što se tiče opšte obrazovnih predmeta. Što se tiče stručnih predmeta, mislim da tu neće biti nikakav problem, ni kod jedne škole.